Dragi gledalci, dobrodošli u najveći svadbeni reality show Mladoženja ili Gost. Tri prosta takmiče se za potpuno besplatnu svadbu. Međutim, samo jedan od njih može biti pobednik. Ja sam Nikola Đorđević, dolazim iz Leskovca, radim kao roštilj majstor godine i po dana. Ti hoćeš da tebe žena, buduća žena, uhvati na delu? Da, sa svastikom. Kod nas se sprema ludilo u kući, znači prosidba, neviđena prosidba, prevara. To je ta prodanica, da, tako? Da, to je ta prodanica gde radi. Inače, zna da Nikola boli ponekada švrlja jer je hvatala nekoliko puta u telefonu poruke i to. Novi rad, nisi duša najbolji. Ovo je to mjesec, to mi je muče. Ja ću... Ja sam zato rodila. Ja ću. Žrtva ulazi u kuću. Spremite se na ulazak. Kada bude zaprosio Nikola, ako Jana kaže ne, onda sve propada. Šta znači za tebe ovaj prst, iskreno? Verim devojku sa kojom imam dete, koju volim. Bilo bi mi okej da to uspe iz. Majka budi me, kaže, sine, svadba ti je. Kum je stigao i već traži da se pije. Ustaj, sine, znam ja da ti do života nije. Zna i majka danas, ej, kako ti je. Tri prosta takmiče se za potpuno besplatnu svadbu. Međutim, samo jedan od njih može biti pobednik, dok će drugi biti gosti na toj svadbi. Nažalost, ne možemo svi biti pobednici, ali ljubav uvek pobeđuje. Dakle, da nastavimo. Ideja mora biti samo njegova, a mi ćemo pomoći da tu ideju sprovede do kraja i da uspešno zaprosi svoju lepšu polovinu. Pitate se šta dobija pobednik? Pobednik dobija potpuno besplatnu svadbu, a da, pobednik je onaj čija prosidba bude najlepša, najemotivnija, najkreativnija. U tom slučaju, on i ona dobijaju potpuno besplatno venčanje. Ako je svima sve jasno, hajde da pogledamo ko su naši kandidati u ovom prvom ciklusu. Nikola je sa Jelenom 2,5 godine. Roditelji su jednog malog dečaka. Nije je prosio do sada. Milan je u vezi sa Elizabetom 8 godina. Nikada je nije zaprosio. Vladimir se zabavlja 15 meseci sa Nikolinom. Još uvek je nije zaprosio. To su bili naši kandidati za ovaj ciklus. A sada idemo kod Nikole, kralja roštilja. Nikola, šta si nam to spremio? Krećemo u ludu avanturu! Ja sam Nikola Đorđević, dolazim iz Leskovca, 9 godina živim u Beogradu, imam 25 godina, radim kao roštilj majstor godinu i po dana. Če, vapčići, či vapčići, mini mini mari, laj, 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 če vapčići, či vapčići, mini mini mari, laj. Iz tog dela sam gde se najviše okreće roštilj, Leskovac. Nikola je veoma hiperaktivno dete, druželjubiv je, avanturista je. Voli druženje, voli avanture. Ali je malo švrlja sa strane, voli devojke sa strane. Moj život je ono, provod avanture, volim žene kao i svi mi. Jelena je isto dobra snaja i ovako, ekstra si slažu sve, malo je tvrdoglava. Malo ima mane tih, malo je tvrdoglava i lukava je po pitanju, tako da. A ovako je sve inače super, i majka i žena domaćica i snaja za sina je odličan, super. Pa nije kao ove današnje devojke, ove Instagramuše, da vidi si na Instagramu i to njeno godište, ono je 96. godište, šta rade danas, izlaze. Ja znam kad dođu kod mene da jedu i sve to, izlaze, dolaze pijene, drogirane, sve. Ona nije, ona čuva kući dete, sprema ručak, pere, čisti, sve. Vredna je ovako kao osoba. Posvećuje se detetu kao žena.
Ne znam kako je, valjda je dobro. To Nikola najbolje zna. Moja Jelena kao osoba je veoma ljubomorna žena. Ali mi je i lukava kao lisica. Samo čuti, mudro je nešto. I kad sazna, neće mi kaže. Ne znam zbog čega to. Ne mogu još, evo, 2,5 godine smo zajedno, ne mogu da je pročitam, znači... Pa Nikola smatra da Jelena ne može da otkrije neki njegov, međutim... Pa eto, otkrije Borazirove poruke na telefonu, što onda pisuje, pa čuti, ne pričamo ništa. Na Nikolu je baš ljubomorna. Čevapčiči, mini mini mare, laj, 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 čevapčiči, čevapčiči, mini mini mare, laj. Ja sam moju devojku Jelenu upoznao, evo ovako, znači, blejali smo ja i drugarica, zezali smo se kod mene Gajbi i onda smo uši na Omeglu. To je video neki čede, ima puno, ne znam koliko hiljade ljude, ali mi smo se blejali i zezali smo ljude. I jednom onako mi neko, kao iz mraka, kaže čao. Ja rekao čao. Tako da ste jedno dva meseca možda onako dopisivali, sve je zvao da dođe. Ona u početku, eto, nije smela kao Beograd, veliki grad, ja ne smem. Međutim, posle je rešila da dođe, 23. juna je došla u Beograd. 23. je bio subota, ona je trebala u nedelju se vrati. Ono, provala oblaka neka, ja gledam, rekao, aj, pusti mi, ja sam bio na poslu, možeš danas da ne odeš kući, da ideš neki drugi dan, pošto ja ne mogu po ovaj pljusak da to... Kažem, ja neću ne ići kući. Kako nećeš ići kući? Pa neću, meni se ovde sviđa, ti mi se sviđaš, rekao, šta? Očekaš ljubav na prvi pogled. I ona kaže, pa sviđaš mi se i to, nisi mi spalio, sačekao si me. Ja kažem, okej, pričat ćemo kad dođemo u kući. Ja otišao u kući, mi pričavi i eto, od 23. juna do 2017. do današnjih dana, znači mi smo još zajedno živimo, imamo klinica 18 meseci i lepo nam je, uživamo. Jelena je pozvala svoju rođenu sestru Jovanu da dođe kod nas u goste. I ja rekao, pa ako, što da se zjebamo. Međutim, Jovana je došla. Kad je došla, donela je dve torbe. Ja gledam, okej. Mislim sam, sad te ostaće malo duže. Međutim, ona je ostala tu i mi kao krenuli da ubeđujemo, kao, ma šta ćeš ako više tamo, ipak sama si, radiš, smara se. Ostani ovde, naćemo ti ako hoćeš ovde posao. I ostani kod nas. I ona je prihvatila tu ponudu, ostala je kod nas. Posle toga, nama je nešto bilo sumljivo u meni i Jeleni. Mi onako ušli smo, oni su se zaposlili zajedno, moj brat i njena Jelena rođena sestra. Upoznala sam i Nikolinog starijeg brata, koji mi se dopao. I sad smo u vezi. Dva rođena brata protiv dve rođene sestra, i uvek mi pobedimo tu. Mislim, ako uspe ovo venčanje, Nikola će se smiriti i... ono, samo oko porodice, žene, deteta i to je to. Sad još misli da je momak i da može još da luduje te njegove nebuloze. Probat ću da se smirim, da se posvetim malo više Jeleni. Svadba bi najviše prvenstveno značila majki, a posle i to bi, ja mislim, ona, pošto je baka dosta bolesna i stara, možda bi je bila poslednja želja. Znam da i mojoj majici puno značilo od svoje troje dece koje ima, znači meni i brata iz prvog braka i ćerku iz drugog braka. Ja sam joj ono mezimac, za mene sve. Ipak, kad smo mi krenuli, ja i Jelena živimo, živjeli smo kao podstanari. Da moje majke nije bilo, znači mi ne bi danas imali svoj krov nad glavom. Kažem vam, emotivno ludilo, ne znam, ne mogu da opišem. Ne mogu da opišem, stvarno, pošto, eto i prošli put sam rekla, on je od svo troje dece moj mezimac i tako da, ne znam, ne znam. Jedva živo čekam taj dan. Prosedba se sprema tako što će mi pomoći brat, majka, i svastika, znači od Borazira, ne znam kako da zovem, da li je svastika, da li je snaja, već kako, njena rođena sestra.
spremamo jednu veliku prevaru. Ja se nadam da će Snajka da prihvati beritbu, ali možda zbog njegovih, opet kažem, tih zebancija, prethodnih te avanturici, te porukice, možda će biti 50-50. Znači, ništa nije sigurno. Ne verujem da će niko imati takvo srce da ovo odradi kao što ja radim. Niko neće ono da rizikuje svoju vezu i to, šta, sutra možda ga otkači devojka i to. Ali ja ću tu biti, u tom krugu ću ja biti najjači, ja samo moja doženja. Znači, gosti, oni mogu da budu kod mene, ja kod njih ne. Dan D. Da li će Nikola zaprositi svoju devojku? Saznaćemo danas. Mi ćemo mu u tome pomoći. Momci, ste vi spremni? Spremni, gospodin. Mnogo zavisi od nas. Idemo da radimo. Ajmo. Nikola! Da? Vidi, razmišljao sam puno, rekao si imaš veliko iznenađenje. Tako je. Sad je vreme da ja čujem šta je to iznenađenje. Pa evo, ko što smo se okupili ovde, to je moj brat. Dobro. Moje svastika, Keva. Majku, sam upoznao pa ste ajde. Da mi pomognu u ovom dešavanju danas što ću ja uraditi. Kod nas se sprema ludilo u kući, znači prosidba, neviđena prosidba, prevara. Nikola na taj način hoće da veri Snaju. Tako da smo isplanirali sa drugim starijim sinom i sa drugom Snajom da napravimo jednu prevaru i prosidbu. Ti hoćeš da tebe žena, buduća žena, uhvati na delu? Da, sa svastikom. Čekaj ti, ljudi, sam polako, ne. Ako, znači, ti ćeš sa svastikom da budeš u krevetu da. I tebe će žena da uhvati na delu? Da. Inače, zna da Nikola boli ponekada švrlja, jer je hvatala nekoliko puta telefonu poruke i to. Kad sa strane švrljam, što ne bi kod kuće? Ona će na kraju da kaže, pa zar si sa mojom sestrom? Malo ti je drugi devojaka žena, pa i moju sestru. Kad mi je već ono pod rukom. Kako si ti to zamislio, malo da ispričaš pa, onako detaljno? Evo, kući, znači, brat gde će da uskoči kroz prozor, da ode po buduću ženu u prodavnici, da izvuče sa posla i to će sve ovde kuće se izdešava, gde će on mene da udari, gde ću ja da imam krv u ustima, ono. Dob! Pa mislim da će biti taj realan udara što smo mi vežbali, neće ni provaliti još kad bude videla krv. Vi hoćete da to bude prava krv, pošto ja mogu da nabavim onako lažnu krv, ili hoćete da to bude baš onako stvarno da ono... Pa ako imaš, mogo bi. Daj da imaš jedno. Još malo kad bi mogo. To, da se vidi da je puklo, kad bi mogo nos da ti. Ljubavi, volim te najviše na svetu. I ovo radim zbog nas, zbog našeg deteta, zbog našu budućnost. Pa mi smo smislili ovaj plan zato što je Nikola malo avanturista, imao je neke igrice, ono, Snaja ga je nekoliko puta uhvatila nekim porukama na telefonu i onda nam je to sinula ta ideja u glavi da mi napravimo tu prevaru, inače to su dva brata i dve rođene sestre. Da, i onda bi nam bilo zanimljivije da s Jovanom Nikola legne kao sa svastikom, a Jelena će poludeti to kad vidi, normalno reći će, zato si tu u kući godinu dana i sad mi vršiš prevaru s mužem i to. Tako smo smislili, mi nadam se da će nam uspeti. Uspeći, pa ne možda ne uspe. Čekajte, sad imam pitanje za svastiku. Pošto bit ćeš u krevetu sa budućim mladoženjom, jesi ti spremna da... Jesi ti spremna da se malo raskomotiš, da se malo to, mislim, mora da bude onako... Ubedljivo. Provokaciju. Pa mora biti ubedljivo. Znači, jesi ti spremna da toliko izađeš u susret, da pomogneš, da može da... Moraš biti malo... Da možda pukne, brah. Ako kaže ne, znači mu možda će svaje da kaže da. Možda će svaje da kaže, pa onda bude ono, menjam ženu, ali ne na nedelju dana, nego za uvek ono. Naravno da imam želju, da. Pomognemo, pošto svi smo uključeni, cijela porodica je uključena, da im pomognemo da osvoje svadbu, tako da sam spremna na sve.
Ako je zaprosi, a kaže ne, nama će biti to jedno veliko čudo. Mislim, ovoliko truda i cela porodica i svi se trudimo oko toga da to uspe. Ne znam stvarno, ne znam šta da vam kaže. Moj cilj je da pomognem bratu i snaji da ostvare svadbu. I snova. Živim za taj dan, mislim, stvarno. Eto. Baš zbog toga što nisu mogli da ste mi to stvori. Bilo bi mi okej da to uspe i sve. Kada bude zaprosio Nikola, ako Jana kaže ne, onda sve propada. Da, i mama mi je baš dosta bolesna, a ona je inače očuvala Nikolu i Jacu tako da bi volela, dok je bar živa, da vidi nešto i eto, priredimo to veselje i tako. Svi smo se odlučili da im pomognemo da osvoje svadbu. Ja ne znam šta bi stvarno, ja sam inače srčan i bolesna i tog dana bit će ludilo, ako samo daj Bož uspe. Ja, verujte mi da sam u šoku zbog svega ovoga, ali mislim da posle svog toga, onako, zbog te te tenzije, kad bude svo to ludilo, i na kraju taj prsten. Tako je. Pa ja mislim da nema... To je najlekši prsten, to... Pa, pazite, ima samo jedna opcija, a to je da. Mi idemo ili na sve ili ništa. Idemo na sve. Dakle, situacija je jasna. Imamo dve sestre, dva brata. Napravit ćemo porodičnu prevaru i vidjet ćemo da li će se buduća mlada upecati. Ajmo ruke! Može. Mladoženja ili gost! A bit će mladoženja. Ajde. Bit će. Nikola će biti mladoženja, nadamo se svim tome i zato i sve ovo radimo danas. E pa, momci, pre nego što krenemo u akciju, da se upoznate sa mojim ljubimcima. Da radim. Je li vreme? Jeste. Slušaj, prva kamera, hoću da mi je ovdje. Sljedeća kamera, tu. Slušajte me dobro, kamera, treća. To, znači ja ću gore. Jel me razumeš? Da. Svi ljudi, ja sam uzbuđen više, veruj mi, jedva čekam da se ovo desi. E, izvini, a kad ćeš da se presvučiš? Evo sad ću, čim namestim krenut. Ajde, hoću i to da vidim, ajmo, moramo da budemo efikasni. A stavljamo. Hoću kamermana ovdje. E, bravo, to je ono što smo i pričali. Kofere ćemo skloniti. Momci, svaka čast, hvala vam puno. Ajmo, idemo dalje. Mislim da su dobro postavljene kamere, da neće ništa vidjeti. Jer u tom besu neće ništa vidjeti. Momci, aj molim te jedan da mi pomogne. Stani to. Idemo senski udarac. Može. Znači, hoću bes, idemo. E, zato ga volim. Jel vidiš? Zato ga volim. Ajde sad. Hvala! To! To hoću, bravo! E sad zamislite sad istu situaciju. Ja sam buduća supruga. Reći će da sigurno. Ništa se ne zna dok ne dođe buduća mlada. Pa spremna sam da sve uradim. Da moja sestra osvoji ovu svadbu i zet. Moj cilj je da pomognem bratu i snaji da ostvare svadbu. I snova. Nikola će biti mladoženja, nadamo se svim tome i zato i sve ovo radimo danas. Bro, daj meni makaze, stavljaj to. Sad ćemo probamo još jednom. Molim te, da bi bilo što uverljivije, pokri. Ajde, ajmo još jednom. To, gore stavi, posao, ej, i oću ovdje. Ej, tu, da ću malo da bude to, ajde. Daj da imaš jednom. To! Da se vidi da je puklo. Kad bi mogao nos dati. Daj još jednu kesu! Pa mislim da će biti taj realan udara što smo mi vežbali. Neće ni provaliti još kad bude vidjela krv. I ovo radim zbog nas, zbog našeg deteta, zbog našu budućnost. To je to.
Ovo je da ti dokažem da sve one priče što slušaš i što nema ništa od toga, prazne priče slušaš. Nikola, zaboravili smo najvažniju stvar. Ne znam za tebe, ovo je za mene nešto možda i najvažnije. Ja iskreno nemam još te hrabrosti da zaprosim nekoga, ali prsten... Ali ja imam. Prsten, da, i svaka ti čast, stvarno ti svaka čast na tome i iskreno ti želim svu sreću sa budućom suprugom, ali ovaj prsten, dobro moraš da znaš šta znači. Ovo je stvarno jedan moment u životu. Šta znači za tebe ovaj prsten, iskreno? Za mene, pa za mene šta bi značio? Ženim, ono, verim devojku sa kojom imam dete, koju volim, to je, koja mi znači, to je tu podrška u svemu, i ja njoj i ona meni. Dobro, a šta za tebe znači svadba? Za mene svadba? Pa eto, pošto imam bolesnu baku, majka mi je isto bolesna, srčani bolesnik, a od nas troje, ja sam Kevin Mezimac, znači za mene Kevano živo daje. Hteo bih svima ono da njima ispunim želju, da ispunim sebi, Jeleni, prvenstveno dok je baka živa, da i ona to vidi, da svadba bi puno značila i moje majici, meni, Jeleni, svima ukućanima i oni koji nam pomažu, moj brat, njena sestra, svi. Sve jasno. Izvoli. Hvala. Ti donese sreću i tebi i tvoje porodici. I evo, stvarno iskreno od ekipe i od strane mene želim vam svu sreću i sve najbolje u životu. Hvala puno. Gde si mislio, ajde ostaneš da ga sakrimo? Pa evo, ja bih ovde najbolje. Jel, dobro, da, izbog pada kako smo vežbali. Da. Tu mi je najbolje, neću ona vidjeti, lepo mi je na dohvatu ruke. Tako da to je najbolje. Znači, to će biti tu. Nikola i Jovana ležu u krevetu. Ovo je tu normalno, neke strasti se dešavaju između njih dvoje. A Aca to slika. Only you. Nosi fotografiju, telefon nosi kod Jelene. Aco, to je ta prodavnica, tako? Da, to je ta prodavnica gde radi. Dobro što nam odgovara frekvencija, saobraćaj, dobro što će ovaj kombi gledati kao da istovaramo neku robu, super. Da. Maršruta ista? Ista. Dobro, treba će nam tri kamere, neće ništa primetiti, stakla su zatamljena. Snimaće vas dron. Neće čuti dron, nema šanse, samo da javim ekipi. Ekipo, spremite mi tri kamere za kombi i spremite mi dron. Spremno, šefe. Hvala. Ništa, Aco, to je to. Tebe zavisi mnogo, to znaš i sam. Da. Skrivena kamera najviše ovde zavisi, ja mislim, od Ace. Jer Aca pre svega treba da ode do nje, da je ubedi, da ona pristane na sve ovo, da bude uverena da je to tako kao što je vidjela sliku tu koju će Aca pokazati. Aco, idemo sada da se spremamo i da polako to privodimo kraj. To je okay. Ti znaš sve. Sve. Znači, maršruta ista, ti je moraš voditi. Da. Vodit ćeš se celom putanje. Kombi će vas pratiti. Kamere imamo, nemoj da brineš. Ništa neće primetiti u tom šoku. Vjerujem i neće videti ništa. Okay. Tako da, sve znaš, spremni smo, idemo sad sve da namestimo i da krećemo u akciju. Ajmo, idemo. Ajmo. Kad budem otišao, reću, Jelena, telefon pogledaj. Šta radi tvoja sestra s mojim brazerom? Aca će uspeti da je ubedi, reći će normalno i dok budu dolazili prema kući da smo ti svi to pričali, da on voli da švrlja, ti to ne veruješ, ovo on, evo idi sad kući, uveri se, ja sam ih uhvatio. Sa ovom slikom koju bude pokazao, najvjerojatnije će je ubediti. Mislim da će da krene, kad bude videla sliku. Je li dosta ljubomorna? Ja ne mogu da verim ovo. Hajde, krenu. U
Upravo su mi javili da je Aca pokazao Jeleni sliku. Sada ćemo da vidimo da li će ona da nasedne. Ekipe, da li smo svi spremni? Krenuli smo. Uf. Moraću malo da te smanjim. Razumi. Ovako, ekipa 1, jel kamera radi? Kamera radi. Dobro, hvala. Dvojka, neka krenu GoPro-ovi. Ja sam uzbuđen, ne znam za tebe. Krenuli smo. Ajde, požuri. Da li mogu da verujem, majke? Ajde, vidimo se. Jel vidiš šta radi? Joj, brate. Da, pogledaj. Slučaj, ne vem, mater. Ubiću ih. Ubiću. Joj, Bože, majko. Kad si to slikao? Kad je to? Šta? Kad si to slikao? Sada. Sad ću da jebe, mater. Zato li je ostala? Ne jebe. Sada. Sad ću da jebe, mater. Ubiću ih. Ajde, ajde požuri da stignem. Ubiću i njega i nju sada. Joj, brate, znala sam. Ubiću ih. Sad ću da jebe, mater. Zato li je ostala? Ja ne mogu da verujem, čoveče. Strašno. Oh, ja ne mogu da verujem. Još. AC uspeo. Prisutna je velika nervoza po žrtve. To smo i tražili, svaka čast. Dobro, dobro. AC uspeo, sad idemo na ovaj važni deo plana. Ajmo, spremni smo. To zato sam je primila sve, jebem. Sad ću. Ubiću ga sad i njega nje. Zato je došla. Jo, zato li je došla, zato je... Sad će se pakuj da je sad se spustit ću je istaram, vidjet ćeš. Ajde, požuri da, stignemo, da stignemo što pre. Kući. Da vidiš. Majke. Ja ne mogu da verim. Da to je uradila tvoja sestra, ne mogu da verim. A vama je verna. Tu radi prvo uz mene. Ubiću je, majke. Zato to radi. Šarčina, da to krije telefon, sad ću mu jebe masu, ubiću do njega. Ja ću, isto. Ajde, požurimo, ajde, požurimo, da. Na koju ruku ide prsten? Na koju ruku da potraš? Ale. Ne, ovaj, to prsten. To je, da. Burma ide na desnu, ali... Sad ću da ga slupam. Sad ti treba ga ti vidjela. Ovo bit ću majke mi ti kažem. Nisam mogu da verim šta da kažem. Ne mogu da verim. Da je to meni radno. Gde će uđem ovu da? Ne, ovam idem. Ovam. Vamo, vamo. Ubit ću, majke mi ti kaži. Ajde, jebo je otac da jebe. Ja ću i njega nju sad, samo da stignemo kući. Da se misli koliko sam ja besan. A? Da verujem, majke. A da misli koliko sam ja besan? Šta može? Ne, došlo da ti pokažem. Da vidiš, šta sam vidio. Ući. Joj, to mi je sestra, to mi je muž. Sad ćeš da ju vidiš. Sad ćeš da vidiš. Ja ne mogu da verim još. Da mislim na nikako. Ja muče, vratim u ovaj. Sve sam jebe, majim. Ajde, samo požuri da stignem. Ja ne mogu da verim. Isto, isto, isto. Isto, da i ovo na tome ne može da radi. Potro. Da može? Da idem. Ulazimo sa glavnog puta u ove bočne ulice.
U redu. Ekipe, spremite se. Ostalo još malo vremena. Ćao, Majo. Ovo je najgori trenutak. Kada ćeš da vidiš šta je delo? Ma mora da sam dođen, kažem, tako. Dok, šta da krijem? Šta da radim? Šta ćeš da ih zatekneš? Sama. Sliče ga ubijem, unijem. I treba. Hoće, ja ću... Ja sam mu zato rodila, ja ću, ja ću, ja ću, ja ću nju i njega isto. Isto, isto. Čuti bre, čuti je balo te veca i meni si da čuti. Ubiću ga, nije svestan šta ću da... Šta ću da moj napravim? Znači, nije svestan. Slobodno, radi šta hoćeš. I njoj, i njoj, i njoj, i njemu. Šta ću da napravim? Nisu svestni. Znači, nisu svestni šta ću da im napravim. Nisu svestni svog života. Ti jebe mi ti sve, kako ti treba da dođeš od prodavnicu. Buraze, rođeni. Ovamo. Buraze, rođeni, da mi to uradi. Ja ne mogu da verim. Sad će da poveraš da sve vidiš da ću joj uraditi. Hvatiš, hvatiš samo da se uveriš. Dokle ste? Treći znak, ulazimo ovdje. Hajde, spremni smo. Ču. Odmah sam došao. Sliku sam, vidjela si slike. Imaš, ima dokaz, sve ima. Sve ima. Znači sve imaš, sve. Ja ću da ih ubijem. Ako budem ušao, ja gotovo. Ja ako budem ušao, to je gotovo. Kraj. Znači kraj. Idi ti samo da suveriš. Hajde. Žrtva ulazi u kuću. Spremite se na ulazak. Ako krenem da me udari, ne verujem. Ja kada bih svog dečka uhvatila na delu sa drugom devojkom... A ako krene... ne znam. Totalno bih... Njega urnisala. Sve tvrde predmete, tiganje, drva, šporet se ne loži, hvala Bogu. Ipak su drva bila u fioci. Sve smo pomerili, nikad se ne zna šta može lukava lisica da uradi. Šta znači za tebe ovaj prst, iskreno? Za mene? Pa za mene šta bi značio? Ženim, ono, verim devojku sa kojom imam dete, koju volim. To je, koja mi znači. To je tu podrška u svemu. I ja njoj i ona meni. Gde si mislio, ajde ostaneš da ga sakrimo? Pa evo, ja bih ovde najbolje. Stani.
Da li želiš da se udaš za mene i ostaneš do kraja života sa mnom? Ovo je... Čekaj. Ovo je samo jedna stvar da ti dokažem. Da mi je stalo do tebe, do Ogija, da vas volim i da živim. Za to. David, želiš da se udaš za mene? Kada bude zaprosio Nikola, ako Jelena kaže ne, onda sve propada. Meni bi bilo dosta krivo, kako mi ne bi bilo krivo. Živim za taj dan, mislim, stvarno. Eto. Trenutku će poverovati sve dok ne izvadim prsten. Kada izvadim sve će to da ona zaboravi. Baš zbog toga što nisu mogli da sebi to stvori. Bilo bi mi okej da to uspe i sve. Za to. David, želiš da se udaš za mene? Da. Ti dokaže. Nije kao što izgleda, eto. Polako, smiri se, ne trese, polako. Polako. Konačno se osvalimo se. Sad ti malo vodu, što je vidio. Polako, polako. Kako? Ljubi, niste normalni. Smijeli se, polako. Samo polako. Mira. Nisam. Polako. Nema veze. Vi ste u emisiji Mladoženja ili gost. Čestitamo. Hvala. Johnny. Čestitam, majstore. Najka, čestam. Ajmo sad može veselo, ajmo sad može veselo. To je. Čestitamo. Izvolite, čestitajte, vesela porodica. Super. To. Super, Čirilika. Nikad srećnije, ono, u životu. Ipak, ostvario sam svoj san, verio sam devojku koju volim, sa kojom imam dete. Znao sam da će reći da. Nema šta, sad se dokazalo koliko je stalo do mene, koliko me voli, koliko se bori za mene i dete i celu našu porodicu. Što se kaže, žena je stup kući, bez žene nema ništa, ono. Mislim da je skrivena kamera uspela, da je naš trud se isplatio. Utisci su odlični i oni zaslužuju svadbu. Iskreno. Nadam se, osvojit će svadbu posle ovolikog truda i stvarno ove scene i sve. Trebalo bi. I svi smo za to do sve. Oduševljena sam, ne mogu da verujem. Nisam se nadala ovome, napokon da se ostvari moj san. Nisam očekivala da će ovako sve da se završi. Pa ništa, čisto suze radosnice, evo, ovo što smo uspešno završili sve. Ono kako smo planirali, hvala Bogu, ispalo je sve okej i tako. Plakao sam zato što su me emocije ponele. Jer mogu volim sobu razdjela, snaju i tako dalje i kjelu.
Sva se tresa, na kraju klekla dole na kolena, pala, sela na dupe, ono... Ja se podigo, šta mogu da je kažem, ništa. Ona nije mogla ni da čuje, ni da vidi. Ona nije videla, znači, ono... Ni mene, ja mislim, najbolje. Pa prvo kako mi je pokazao sliku, to je bio kraj. Ništa nisam videla pred sobom, bukvalo ništa. Prek iz filma. Ona je ostala pored mene i to je meni dokaz koliko je stala do mene i koliko me voli. Nikola, volim te i nadam se da će se ostvariti naš san. Da ćemo biti srećni. I da ćemo osvojiti svadbu. Jelena, ja te volim najviše na svetu, tebe i našeg sina Oge. Oženila sam sina, sad mogu da umrem. Iako sam stvarno srčani bolesnik, tako da... Sad može kako hoće. Od svog zadojeva sada najveće sreće. Hvala. Pa pazi, imaš stvarno divnu porodicu koja je uradila sve ovo samo zbog tebe, zbog vaše sreće pre svega. Da, možda ubijaš odmah. Verujem. To je to. To je to. Ja sam sve odradio. Moraš malo krasa. Dora, ako se nisu bili, nisu se ni voljeli, tako kažu. Ajmo sad, žurka, ljudi, pa nemojte, šta je sad? Nećemo tišinu. Ajmo danas, majko, ženi svoga sina. Bravo! Veselo, veselo. Ajde, djaco! Dođite. Ja ću s vama, o! Što plaćate? Od sreće. Od sreće? Zbog tog najlepšeg da. A nego šta, dobro. Kad su te suze, onda nema problema. Ajmo! Danas, majko, ženi svoga sina, ženi svoga sina. Danas, majko, ženi svoga sina, ženi svoga sina. Paco! Ajmo, ženi! Svojim najbolje ženom u životu, da su živi i zdravi, da se čuvaju, vole, poštuju jedno drugo, da čuvaju ono što su dobili, plod ljubavi i tako. Sve je okej. Ja sam presrećna, kao i ona isto. Stvarno sam presrećna. Svi su učestvovali da me uči na sreću. Bilo je mnogo emocija. Svi smo u plač. Sreća sam ne opisila. Ako osvoje svadbu, bit će ludilo. Znači, bit će svadba decenije. Ne vek, ali decenije, sigurno. Da. Ovo je bio naš prvi kandidat, Nikola Đorđević. Naša najveća pobjeda jeste ova, da. Ako želite da vidite sledeće kandidate, ostanite uz našu emisiju Mladoženja ili Gost. Veselo! Gledat ćete. Dobrodošli u najveći svadbeni reality show Mladoženja ili Gost. Pravila su jasne. Tri prosta se bore za potpuno besplatnu svadbu, ali Mladoženja može biti samo jedan. Spremite se za ludu avanturu u gradskoj čistoći. Krećemo! Zovem se Milan Sremčević. Imam devojku sa kojom sam 7 godina u vezi i teo sam da ozvaničim našu vezu. Ako hoće, nek uradi petora deće, nek prvi spad. Pa moja majka, da li je prihvata, ali prihvata ono... To je
Njeno. Nema svadbe dok ne rodi dete. Dokaz moje ljubavi prema Elizabeti je na meni, što ćete sada vidjeti. Gde ženu da nosi na grudima? To žena treba nositi njega na grudima. I on je peder, pravi peder. Pederčina. Kad ona dođe, ona će otprilike da bude ovde negdje, razumeš? I ti ćeš biti dole. Znam, dole. Dole ćemo da napravimo veliko srce. Generalna proba. Ljubavi! Hoćeš li se udati za mene? Ja se nadam da čim budemo zvaničili našu vezu, da će majka to shvatiti drugčije i da će nas pustiti da sami o sebi se staramo da brinemo. Radi gledalci, uskoro, znači prisustovat ćete kroz 2 minuta. Hoću da je poručim da je najviše volim, da ćemo ostati do kraja života, šta god bilo. Ljubav je najjača, nas niko ne može rastaviti. Ja vidi neki baloni. Ljubav!